Ti si pominjao, kada pominjemo, moram samo da se vratim na onu priču, pomenuo si Kneleta, pa da li je tačno da je on dobijao batine po Beogradu, a ne da je bio neuništiv, da nikad nije dobio batine i tako dalje? Pa recimo, ja znam, eto, Skole ga je nakutirao na kocki neku, igrali su barbut i... Skole tad sedeo i recimo kome zafale pare, on je davao da mu se vrati sutra duplo. I ljudi su se primali, ali uzimaju im automobile, uništavaju ih finansijski. I ne znam, nešto Knele tu ovo, ono, i Skole pljasi, nakutira ga. To je ono što znam, a da je dobio batine, nije. Organizovan je bio Knele, organizovan u tom fazonu da je uvek oko njega bilo 20 klinaca koji su spremni bili da skoče, iako ih nije zvao. On ode na more, izađe na plažu, ono njih 30, Knele, ne znao dakle tu, kad su prestigli. Dođu kao, eto, ako mu nešto zatreba. Bio je popularan.